Ono na što ja pokušavam, to je šta vežbam jeste da spustim ramena dole. Ne idu ovako, nego spustim dole, lakto zaključam i da probam da pravim balans i da mi leđa ne šetaju. Budu fiksni. Ja sad ću da probam. Jedan pokušaj, vratit ću se. Drugi. Evo. Sad nekako glavu gurnem gore, ramena spustim dole i pao sam. Ali dobro, to je dio procesa.